Il était brun, le teint basané, le regard timide, les mains tout abîmées. Il taillait la pierre, fils d'ouvrier. Il en était fier, mais pourquoi vous riez? Non, ne le jugez pas. Vous qui ne connaissez pas les vertiges et le lapeur, vous êtes faussement heureux, vous troquez vos valeurs. Lui, il est tout mon monde et bien plus que ça. Seul, je crie son nom quand vient le désarroi et puis tout s'effondre. Mene je Ana Belošević pozvala da radim izložbu i ja sam u tom trenutku razmišljala o tome što bi nam navela. A Ivana, bivša djevojka mog sadašnjeg dečka, je u tom trenutku živjela s nama. Da. I kad te neko pita da napraviš nešto na temu ljubavi, a bivša djevojka tvog sadašnjeg dečka živi s tobom, Ana? Da. Halo? Da, mi se zezamo na nekakvu temu koja je inače vrlo ozbiljna tema u životu, ali smo ju prezentirali u samom sažetku kroz rečenicu da velika patnja dolazi iz velikog egoizma, a da, mi smo očito veoma neegoistične osobe koje su to prevazišle i naš crni Petar je u stvari bijeli. Uglavnom, mi smo odlučili napraviti igru crnog Petra, a u tim kartama, znači inače u igri crnog Petra postoje 32 karte, 16 parova, gdje postoje sličice, to jest ikonice male u lijevom uglu, koje vam pokazuju koje sličice, odnosno karte, su parovi. A Ivana i ja smo odlučile napraviti, dati svaka 16, ja bih rekla, vrlo intimnih fotografija iz naših života. Znači, njene s mojim sadašnjim dečkom. I moje neke su takve čak da su njena djeca pitala, mama, kad si ovo slikala? Jedni smo od rijetkih ljudi koji smo našli svemu tome happy end. Mislim, ko ne bi bio zainteresiran kad je ljubav u pitanju, sa strane da ovo nije tipična ljubavna problematika što se tiče sreće, veselja, nego stvarno ide u jednu malu patološku stranu i svako ima odgovor na to pitanje. U stvari, nema niko odgovor, nego je ponovno ta problematika je izvučena, samo se ljudi konačno angažiraju na vrlo jednostavan način, a to je ljubav. Slike su jedan kriptografski sustav, skrivene poruke. I sama ikonografija na slikama su skrivene poruke kao u ljubavi i knjige koje su uz slike su isto kriptografski sustav. Znači, ono u ljubavi što se čini da je, u stvari nije tako nikad. Nekako drugačije. Ja imam jedan nadrealistični pristup. Svako se iščitava onako kako on želi. U ovom slučaju bol, smrt, radost, traženje, pomutnju, zagonetku, transcendentalno, spiritualno, duhovno, padanje, totalno dno i tako, sve skupa. Meni je plava boja, recimo, leitmotiv, jer ima tu jednu duhovnu, transcendentalnu dimenziju. Ima jako dobrih radova i jako su dobro promišljeni na tu temu. Tako da, stvarno, moje pohvale autorici izložbe i konceptu, koji je jako dugo i dobro razrađivan, evo.